Gospodo lovci, danas su u Aleksandrovu sa našim drugarom Markom. U planu je da lovimo sandaća. On će vam podeliti malo više detalja o ovom banatskom lovištu. Za sada teren izgleda stvarno obećavajući i nadamo se baš lepom lovu. Pri samom prilasku do ovog objekta smo već vidjeli par grla jednog izuzetnog sandaća, tako da nadamo se najbolje. Marko, molim te reci više o lovištu, pre svega da se gazdujete i broj lovaca. Pre svega da se predstavim, ja sam Marko Jakšić, predsjednik sam lovačkog udruženja Aleksandrovo. Gazdujemo sa 4012 hektara. Lovimo srneću, divljač, zeca, fazana, divlju svinju, imamo i jelena. Udruženje ima 62 člana. Danas lovimo selektivni lov srndaća, pa ćemo videti, valjda će biti uspešan. Nadamo se najbolje. Da. Lovcima želim dobar pogled. Danas, po prvi put ove sezone, je u ulozi lovca. Do juče bio u ulozi glavnog kamermana. Danas je dokuša sreću. Kažu mi da nisam za bolji, kaže ti si za kamermana sad. Sad ću da opravdaš. Sad ćemo da vidimo. Sigurno ono što je Fokšta najviše municija. Zanima kako će ova municija raditi u malo većem kalibru. Fokšta municija, 3.06. Gramaža. 2.2.3 radio lepo, 165 grejina. Sad nadamo se najbolje. Vidit ćemo. Trebalo bi. Puška i optika standardni za sada, a uskoro će biti nekih noviteta. To ćete već ispratiti. Idemo. Bog zna da jesam.
150 ravno. Digni korenu. Kada je bilaš u životu? Je, potačao, ja gledam. Nema lep pogodak, ide si ga pugu malo. Kako sam ga promašio, rekao. Boš sam, baš nema, ja gledam pogodak. Je, pogodak. Put sam me onako iznenadio, znači sve školski. Ali njih, ne znam šta se desio. Iz nekog položaja divno se ne boji. Ne znam još šta smo tu. Ne znam šta se desio. A s čega sam pucao? Znaš kako kažu, ko mi je njemu dvije. Neke posluži stripo za spektiv ili kamere da se puca s njega. Šta ćeš? Moramo se snalaziti. Ajmo po njega, treba i Siniša da lovi mene sad. Nemamo puno vremena da se tezamo. Da. Malo više pucati. Pa da, nisko sam ga pogodio. Dobro, da. Malo se meni to ljuljalo. Nije ovo baš najstabilnije. Pa, no da sam teko digne koleno. Pa ja sam gađao posred njega, malo sam ga dobio da je niže. Ali ovo je, gledaj, u srce. Ovaj prelaz igricu polako. Svaka čast, čestitam, hvala. Dobar pogodak. Hvala. Još zanimljiviji trofej. Kakav način da se otvori sezona, s kakvim trofejem, pa i u novom društvu. I nova municija. Zanima šta je uradila. Ovaj trofej je stvarno fantastičan. Stari, stari sandač. Evo, baš po zubima. Hvala. Moja procena je jedno 6-7 godina, sigurno. Donji, dalji. Je li ravno? 6-6. Ujedno je bila prilika da testiramo i novu municiju, bar u ovom 30. kalibru. U pitanju je municija slovenačke kompanije Fox. To su monolitna zrna, ali bez olova. Olovo, kao što svi znate, je štetno. E sad da vidimo šta je metak uradio. Ulaz je, evo vidite ovde, ništa. Mala rupica. Na izlaz. Kao kod klasične soft point municije, ali bez opiljaka, olova na mesu. Što je svakako bitno. Sada ćemo da imamo šta možemo da radimo za pola sata. Da li ćemo naći ako to što tražimo? Pola sata. Ali mislim da je to već pitanje sreće. Ali će da vidimo. Opet Fox kao i sinom se šedirljaju. Prvo ti teško loviš svaki dan. Ovo je četvrti put ove nedelje.
je tak što ti uzmaš? Tu? Tu. Prednjeg na dušnjaka se savija, ostao kad nazad. Što se rekla, to nije taj? Ovo će biti lijepo. Više se veći ujutro. Nastavljamo ujutro, a? Ja, lepo spavanje od čega se. Više. Gdje je ovaj povrat, kako izgleda? Ja bih rekao bar 4 godine ima. Sve? Da ima bar 4. Da, nešto mi skratio njušku. Samo da ne gledam.
Može. Nismo izdržali da ga ne njakamo. E, sida, ako staviš ovako, ja gledam kad optiksniš ovako, milimetar niš ovako, o, i vidim oči, kako je da se vidio svoju trojicu. Tamo bio gas. Ti kaže oči, okrenu tamo, ja mu vidim, uši su ovako. Znači, gledaj kad nam, i jel. Ukočio sam se. Samo sam čekao. Čekaj, ovo, je se to desilo, si ti pucao iza plečke? A bilo je veće, lakše se vidio. Šta? Veće. Ne, pa, tako mi stoje na okusu. Stoje mi na okusu, a ne kažeš... Mes. Ide prema i treba pravi pjeska. Da, na moment mi se učinilo da mu i na desnom ovaj zadnji gotovo upova kraće. Samo da nam je više luke. Još jedan zanimljiv trofej iz Aleksandrova. Sinu svoj. Danas ovaj. A jutro. Ali dobro, danas smo imali najinovativniji moment. Podići srndaća, puckanje žvakom. Na smenu. E, ali bilo je dobro. Opet smo mogli da dočekamo da... Da. Oči kad je bio spustio uši, spavao je, bog te. Znaš šta, nije nas vidio, pa dobro da je stao. Na daljinu za pucanje. U jednom momentu se podigao samo da nas vidi. Pa da. A dobro, stao je na 170-80, tako da je bio taman. Pa lep sam, daj zanimljiv trofej. Vidjet ćemo opet. Kad se obradi, ali ja verujem da ima bar jedno 5 godina. Sada ćemo vidjeti šta je Fox odradio, da se puca iza plečke. A to se puca iza plečke i da prođe na drugu stranu iza plečke, ne da prođe na vrat. Ajde, može kad dijagonalno stoji. Ali dobro, mislim da je opet napravio čudo. Sve u svemu, uspešno. Znaš kad moraš, jebi ga. Jem što je pravo. To je nemački hleb. Nisi jeo takav nikad? Nisi ni video? Ni video. To se zove artisano hleb. Čaše. Šta kaš? Čaše, a? Markani? Pitka.
A lepo kad se jede, a? Aj, šta ćeš, mora. Ništa bez kafe. A? I ništa bez kafe. Pobija kafu, popravio se.